Marija, hvala ti puno što si pristala da govoriš za Telegraf RS. Hvala vama na pozivu. Da počnemo prvo odatle gde se sada nalazimo. Mi smo u pizzeriji na Dorćolu, gde je tvoj otac voleo često da dolazi i njegovi prijatelji se i dan danas okupljaju ovde. Jeste, ovo je čuvena pizzerija koju je tata naravno najviše voleo. Okupljali su se ovde tokom celog života oni i njegovi prijatelji. Naravno, od malena ovde dolazimo i ja i moja sestra, tako da ovde sam bukvalno kao kod kuće. I ovde me tako sve podsjeća na tatu, tako da koliko mi je prijatno, toliko mi je i tužno, iskreno. Ovde postoji dosta njegovih fotografija, preko puta pizzerije je mural, također su i neke stvari koje je on koristio. Kako se osjećaš kada uđeš ovde? Da li osjećaš njegovo prisustvo na neki način? Pa iskreno, jako se čudno osjećam, jer i dok je bio živa, ja uđem u pizzeriju, pa nekako kao da je on tu, a sad mi je još teže. Iskreno, ovde su mi neke lepe uspomene koje me vežu za tatu. Naravno da mi fali, nedostaje. Svakog trenutka očekujem kao da će se pojavi ovde u pizzeriji, ali iskreno i od kako on umro, slabo dolazim ovde, jer isto tako mi je baš teško. Onako, sve što me podsjeća na njega, gledam nekako da izbegnem, bar dok ne prođe još neko vreme, dok malo ne naučim da živim sa tim gubitkom. Kao što rekoh malo pre, njegovi prijatelji se i dalje okupljaju, pevaju njegove pesme, čuli smo i da pričaju o njemu i neke šale, anegdote. Da li si ti bila na nekom okupljanju u poslednjih godinu dana? Pa okupljanju povodom, da kažem, nekog njegovog života ili neke priče, evo kao na primjer sada ovo što sve radim zbog njega. Ali generalno ovako izbegavam neka veća okupljanja i to, jer nisam baš iskreno još spremna za neku veliku priču o tome, jer nisam još navikla na sve to. Treba, mislim, da prođe još neko vreme da bi mi bilo bar malo lakše, mada to nikad neće proći, koliko god vremena da proći. Godinu dana je prošlo. Kako si ti? Kako se sada osjećaš? Da li si možda malo stabilnija? Da li si, ne mogu reći, prebolela neke stvari se nikada ne mogu preboleti, ali da li si malo bolje sada? Pa iskreno, za mene ova godina ništa ne znači, to što je kao prošla godina. Meni kao da je stalo vreme, kao da je umro pre mesec dana, pa sam još u nekom šoku, tek se navikavam na taj gubitak. Ne znam koliko će mi vremena trebati, neke stvari stvarno nikad ne prolaze, ali iskreno, meni ništa nije lakše, iako je godina prošla, meni je kao da je stalo vreme i pokušavam i dalje da negde, da mi dopre do glave šta su zapravo desilo. U kojim momentima ti najviše nedostaje? U svakom momentu, u svakom trenutku, 24 sata mislim na njega, ustajem sa mišlju o njemu, ležem sa tom istom mišlju, tako da u svakom trenutku mi nedostaje, svaki dan. Da li postoji nešto što mu nisi rekla da bi voljela da jesi ili možda da mu ponoviš nešto već što već je znao? Sigurno sam mu rekla sve što sam trebala, ali opet imam potrebu kao da mu opet kažem koliko ga volim, koliko mi je stalo do njega, koliko mi nedostaje, koliko mi je značio kroz život. Imam potrebu, najviše bi voljela da mogu da vratim vreme, da još više vremena provodim sa njim i da svaki dan pokazujem koliko ga volim. Kako je njegovo zdravstveno stanje bilo pre tog 6. decembra? Znamo da je operisao srce, da se čuvao, da nije toliko često izlazio zbog ove korone i zbog svega. Kako je bilo njegovo zdravstveno stanje? Pa, kao što si već rekla, on je operisao srce 3 godine pre nego što će da se desi taj nemio događaj. Ali mi smo znali da on ima normalno probleme zdravstvene oko srca i to, ali nismo shvatali da će tako brzo umreti. Niko se tome nije nadao. Šta da kažem, čuvao se koliko je mogao. Mislim da je korona to sve čak i ubrzala, jer se on toliko čuvao od korone, slabo izlazio, nije radio, što je njega na neki način i ubijalo, pošto je 20 godina navikao normalno da radi i da ima svoje obaveze. I valjda tako tim sedenjem i kod kuće i sve, verovatno je to još više i ubrzalo sam tok te bolesti, da se valjda napunio vodom ili šta god, i srce mu je stalo, eto, nažalost. Kako izgledao vaš poslednji susret? Pa
Pa, s obzirom na to da ja nisam živala sa njim, živala sam s mamom, ali sam naravno svaki drugi, treći dan dolazila kod njega i boravila s njim i provodila vreme. On je umro u nedelju, a ja sam ga poslednji put videla u četvrtak. Tako da, eto, par dana pre nego što ću umreti, sam bila kod njega i iskreno, malo je kašljucao i to ništa specijalno kao i svi pevači, normalno, znate već kako to ide, malo grlo ovo, ono, ali nismo shvatili da u stvari ima problema tolikih sa srcem da će on umrati za 3 dana, to niko nije pretpostavio. Nije on dozvoljavao da mi budemo tužni, da se brinemo oko njega i kad mu je možda bilo loše, on nikad se nije žalio da mu je loše, tako da nismo mi tako to primećivali baš da će umreti, eto, od četvrtka do nedelje. Svi su bili užasno tužni, ljudi su žalili za njim, ali opet su pominjali tebe, tvoju sestru, kako ćete vas dve, to pošto ste izuzetno bile vezane za njega. Nekako ljudima u sećanju, u mozgu ostaje taj neki bolan trenutak u životu. Da li se ti sećaš kako izgledalo to kada su ti javili da ti je tata preminuo? Pa iskreno da ti kažem, ja sam bila kod sestre tada u tom trenutku i baš Andrijana, devojka koja je sa njim provodila vreme i posvetila mu poslednji godine života, je javila moje sestri da jednostavno da ne može da ga probudi. Tako sam shvatila u suštini šta se desilo. Zapravo normalno posle 10 minuta mi smo već bili kod njega, tu je bila hitna pomoć i šta znam, ali nisu mogli da ga povrate. Tako da to je užasan trenutak koji će mi uvek biti u glavi dok sam god živa i to mi nikad neće izaći iz glave. Ta trauma je jednostavno ne može da se zaboravi i svaki dan mi je bukvalno on pred očima, tako da užasno je, stvarno neopisiv, neopisiv jedan osjećaj groz. Kojih njegovih saveta se najčešće sećaš? Pa, iskreno, znala sam da je sve ispravno što mi on govori, do najbanalnijih stvari, od kako ti stoji haljina, koji nakit da staviš, do normalno nekih bitnijih saveta kroz život, to je da budem dobar čovek, da uvek znam čija sam, šta sam, da moram da vodim računa o sebi i svojoj porodici i da se borim naravno kroz život i da se trudim da budem najbolja što mogu. Normalno svi ljudi greše, ali da se potrudim da grešim što manje. Da li ti ljudi prepoznaju kao Džejevu ćerku? Pa šta znam, nekad da, nekad ne. U suštini ja se nikad medijski nisam eksponirala previše, tako da nemam taj neki problem da me sad zaustavljaju na ulici, ali uglavnom ovde Zorčala me prepoznaju, znaju, viđali su me normalno u školi, pa ne znam, ja na poslu i to, znali su ko sam, šta sam, čija sam, ali generalno ništa sad preterano da nisu imali ni prilike puno da me vide u javnosti, tako da masa ljudi ni ne zna iskreno da sam to ja. Poznato je da si bila izuzetno bliska sa tatom. Kako izgleda vaš odnos? Da li si mogla sve da mu kažeš, da se požališ, da mu tražiš savet uvek? Da, on mi je bio najveći oslonac u životu i meni i cijeloj porodici, i moje sestri, i majici, i svima. Tako da smo izgubili bukvalno oslonac najveći u životu. Šta god mi je bilo potrebno, on je uvek bio tu za mene da mi pomogne. Da li to bio savet, da li to bio posao, da li to bio džeparac, da li šta god, da je u pitanju problem neki. Uvek sam mu sve govorila, čak i kad nešto pogrešim, on je uvek govorio bolje mi reci da rešimo taj problem nego da upadneš u još veći problem ako mi ne kažeš. Tako da skroz sam bila opuštena sa njim i bukvalno je sve znao o meni i moje dobre strane i loše, kao što i svi mi imamo neke dobre i loše strane, ali sam se uvek trudila da najviše zbog njega budem najbolja što mogu, jer sam normalno svesna ko mi je otac i onda nikad nisam htela na neki način da uprljam njega, tako da uvek je bio tu za mene, naravno i za moju sestru, tako da pamtim ga kao najboljeg tatu na svetu. A da li je umeo da te i kritikuje kada treba? Pa iskreno, ne mogu da kažem da nije bio strog. Naravno, uvek mora da se zna gde je granica i šta je dozvoljeno, šta nije, ali opet kažem, on je uvek bio tu i kad pogrešim da mi pomogne, naravno. Nikad me nije kudio,
ali normalno strah u poštovanje i dan danas imam prema njemu, tako da mislim da je to ispravno i da tako treba. Malo pre si rekla da svakodnevno misliš na njega. Da li si ga možda sanjala u proteklih godinu dana? Jesam. Jesam. Kad je umro, ja sam želala da ga sanjam. Jedva sam čekala da se to desi. Međutim, mislim da na početku baš i nisam ga sanjala nešto. Ali da kažem, posljednjih 6 mjeseci ga sanjam bar jednom mesečno, ako ne i češće. I svaki put se obradujem. Bude mi teško i plačem posle toga ujutru kad ustanem, ali nekako... Volim kad mi dođu san, jer jedino tada mogu sada da ga vidim, bar kroz san. Usnu ste zajedno, srećni ste. Da, čak me nekad uči neke pesme i nekad ga tako vidim kako šeta ili kako mi nešto priča. Ali generalno, koliko mi bude nekako i lakše, toliko se i potresem. Tako da, šta znam, teško je. Svi znaju da je Jay jedna velika legenda, da je bio i boem. Pričalo se da je i u poslednje 3 godine nakon operacije konzumirao alkohol. Da li je to istina? Pa znate kako, novine ko novine, ja znam da svako radi svoj posao, ali sam i tata kroz moj karakter je znao da ja nikad neću dozvoljavati, bar ne u mom prisustvu, da neko nešto loše kaže za mog tatu. Tako da... Ne bih da komentarišem to, te naslove, Jay pijan, Jay konzumirao alkohol i tako dalje. On je moj tata kakav god da je bio i najbolji je bio, tako da naravno da posle operacije više vodio računa, ali očigledno da jednostavno tako je Božja volja htjela da nažalost on, da se desi to što se desilo. Tako da šta znam... Taj način života i njegov posao, mislim da nema ko ne popije neku, tako da je tako i on kroz život, ali svakako da mi nije prijatno kad neko tako kaže za njega i uvek ću ga odbraniti dokle god mogu. Da li je istina da će se snimati, da je u planu da se snimi film o njemu, o njegovom životu? Pa iskreno ja to čujem tako kroz medije i to sve, ali konkretno moju porodicu niko nije... pozvao da nas obavesti, niti da nas pita za snimanje filma, tako da mi generalno s filmom, moja porodica, nema veze. A da li bi ti voljela da se snimi film? Pa, ja bih voljela da se snimi neki istinski film, a ne da nagađaju sad kroz scenarije šta je on radio i kako je radio, tako da ako bi se već snimalo, ja sam za to da se snimi nešto što je stvarno istinito. E sad, oni ako uspeju da to snime bez nas i porodice, neka bude tako. Nakon pomena Mine i Rule su okupljeni medijima rekli da ti izuzetno podsjećaš na tvog tatu i da njega vide kroz tebe. Pa meni je iskreno čast i zadovoljstvo da tako kažu. Ne znam šta bih rekla. Drago mi je da sam nasledila talenat od tate, možda negdje i lik i što je najbitnije sve neke dobre osobine koje on ima u sebi. Tako da, eto, normalno meni je moj tata najveći ponos, tako da prija mi svakako. Ali ti primećuješ neku sličnost, neku karakteristiku, osobinu? Pa kažu da sam malo zvrk na tatu. Šta znam, mislim, neko kaže više analiči na njega, to je sve individualno sad, ali je bitno da... Naravno, čuvam uspomenu na njega i da koliko god, što se kaže, mrtva usta ne pričaju, tako da eto, pošto sestra ima porodicu i decu i ne voli da se medijski eksponira, eto, ja sam igrom slučaja snimila i pesmu i tako dalje, pa ja ću sve to potruditi koliko god mogu dok sam živa da mog tatu uvek zaštitim i da ne dam na njega, naravno. Tvoj tata poštovao je sve vere, ljude. Poznato je da je išao u crkvu Svete Petke. I on je kroz brak sa mojom mamom obeležavao Svetu Petku i kao mali je uvek išao u Svetu Petku, jer je to ovde na Kalemegdanu, on je s Dorćola. Tako da iz tog perioda, normalno i do kraja života, obeležavao Svetu Petku, naravno bez sveštenika, sveće i ostalo. On je musliman, rodio se kao musliman, umro je kao musliman, hodža ga je
Hođa je bio na sahrani. Generalno za moju porodicu je Bog jedan. Ja sam iz mešovitog braka, znači moja majka je pravoslavna, otac mi je musliman. Kod nas nema tih podela, tako da za nas je Bog jedan uvek bio i tako i moj tata gledao na to. Odrastao je u domu. Da li ti nekad pričao o tom periodu svog života? Pa jeste, ali nikad ništa sada preterano da ja sad znam baš detalje njegovog života. Znam da je bio malo kao dete nestašan, pa je morao da ide u dom Vasa Stajić. Mislim da je išao i u još jedan dom, ali ne znam sad tačno iskreno. Tamo je završio za auto lakirera, to znam, tako da, eto, trudio se, tamo je bio dobar, čak ima i njegova slika i danas u domu, tako da, šta znam, ne znam iskreno puno stvari sad o njegovom životu kad je bio mali, ali znam da je normalno odrastao u domu, to je pričao i javno, to svi znaju, tako da, ali sad ne znam baš iskreno detalje da vam kažem. Šta je ono, da kažem, neka scena u životu vaša zajednička koja ćeš se uvek sećati i koja ćeš se uvek vraćati? Pa ima ih mnogo, stvarno, od mog detinjstva do posljednjih dana njegovih, ali iskreno, koliko god je bilo tih lepih trenutaka u mom životu, trenutno sada sam više nekako, mi je u sećanju to, nažalost, što se desilo, valjda zbog te same traume i toga što ja još uvek ne mogu da prihvatim da njega nema. Pa se u zadnje vreme iskreno sećam svih tih nekih teških trenutaka, ali ne znači da ih normalno ima više nego tih lepih, samo pod mene preovladavaju sada te neke tužne emocije, pa se više sećam tog nekog perioda kad se razboleo, pa eto, nažalost, to ne mogu da, malo nekako ne mogu da izbrišem iz glave. Poznato je da je Jay pomogao mnogim kolegama. Da li ti se, ne mislim u smislu zahvalnosti da ti se javljaju i da sada kažu hvala Marija što je tvoj otac nama pomogao, nego da li ti se neko javlja da te pita kako si, šta radiš, da li ti treba možda neka pomoć? Pa najbliži koji su bili tu uz njega, na Rule, ne znam, ja naravno da. Ali sad konkretno da me zove cela estrada i to su pre svega njegovi prijatelji i ja sam dete koje je raslo normalnim životom, koje se nije javno eksponiralo i mislim, nema potrebe da mene sad ljudi zovu, da ne znam nija šta, da me pitaju. Kao što sam već rekla, to su njegovi prijatelji i mislim da ne trebam sada da se guram baš tamo gde mi nije mesto, ali naravno da verujem da bi mi pomogli, mislim što da ne. Njega su svi voleli, tako da eto. A da li te neko sa estrade razočarao možda? Ne. Nisam ja ni u kakvom odnosu sa njima da bi mogli da me razočaraju, tako da stvarno nemam ništa loše da kažem ni za koga. Razni naslovi su bili da sam ja, ne znam, oplala po estradi, da sam ja ljuta što mene niko ne zove, stvarno to nije ništa istina. Ja ni jedan intervju nisam dala, tako da to su samo nagađanja. Ja stvarno nemam ništa ni za koga da kažem loše, niti kome šta zameram. Čak šta više, te ljudi ne poznajem, to su ipak tatini prijatelji, opet kažem, tako da ja nemam ništa sa tim stvarno. Godinama unazad Jay je živeo sa Andrijanom. Ona je bila do poslednjeg dana sa njim. U kakvim si ti odnosima sada sa njom? S Andrijanom u odličnim. Evo, Andrijana je upravo malo dalje od mene. Ona vodi računa o nama normalno i uvek mi znači da je tu pored nas, jer uvek imam neki osjećaj kao da je i tata tu, jer su oni 24 sata bili zajedno uvek. Tako da znači mi, pored podrške majke i sestre, iskreno, najviše mi znači podrška Andrijane kao člana porodice. Mi se svi držimo zajedno i, opet kažem, i novinarski natpis i to nema veze s vezom. Mi smo svi u super odnosima, nemamo nikakve probleme, tako da bukvalno se držimo kao što smo se držali dok je bio živ. Čak šta više, možda se sad i još bliže držimo, jer mora tako. Moram također da ti pitam još nešto, pošto si pisala o tome, sad želim da čujem šta je istina, šta nije. Da je bio neki sukob zbog penzije, zbog podele imovine, da li je to istina ili nije? Da, zato kažem, bili su neki natpisi koji nemaju veze s vezom.
niti se mi svađamo oko penzije, niti uopšte se bilo šta dešava oko penzije. Mislim, ja znam kako to kad čovek umre, pa onda idu prvo sahrane, pa ide ko je kome šta ostavio, pa šta su deca rekle, ili su ovo ili ono, ili... To je jednostavno tako, svima to tako rade, ali šta je tu? Mislim, ništa od toga stvarno nije istina. Najbitnije je da smo mi živi i zdravi i da se slažemo i da smo tu jedni za druge. A sad, mislim, može da piše ko šta hoće. Ja sad kad bi demantovala svaki dan novine, ne bi mogla da stignem da popijem vodu, koliko to tim tempom izlazi te gluposti. Ali evo, ovim putem demantujem, pošto kažem, nisam davala ni jedan intervju, da to uopšte nije istina, da se niko ne kolje, niti svađa oko penzije, niti oko bilo kojih, da li su to pare, imovina, uspomene, život, ko je s kim bio, šta je radio. Znači, apsolutno u našoj porodici nema nikakvih problema, niti nesuglasica. Znači, vi ste se dogovarili oko svega ili je to rešeno testamentom? Pa sve je rešeno po pravilu kao što treba da se reši, ne znam, ja nekim sudskim procesima, šta ti ja znam, mislim, niko neće dobiti ništa što ne zaslužuje, svakom po zasluzi. Poslednjih godina pričalo se i pisalo dosta o Adilovom i Dževom odnosu. Kako je to izgledalo, da čujemo iz tvoje perspektive? Pa iskreno, ja mislim da ja ne trebam to da komentarišem, da to je ipak između njih. Opet kažem, bili su novinarski naslovi, natpisi, ali sve dok je moja sestra srećna, imaju, hvala Bogu, dvoje dece, tako da ja uopšte mislim da ja nemam prava da uopšte se mešam u njen život, niti želim, a sve dok su oni srećni, dok je moja sestra zadovoljna i srećna, ja stvarno nemam ništa protiv toga da oni budu normalno zajedno i u braku i u ljubavi.